Eh, da vidite, čudo neviđeno. Znači, biftek koji se rijetko viđa kod nas. Ovo je lično sa moje farme, čudo neviđeno. I sad ga pripremamo za roštilj. Prvo se skine svaka žilica. Ovo nije biftek, ovo ide na faširanje. Evo, ovo je biftek. Svaka žiljica mora da se skine. Vidite, svaka žiljica. Ovo je samo Tito i ovo. I onda, samo taj rad. Malo soli, s obodne strane, malo bibera i znači taj rad, bez bibera, malo senfa. I samo malo marnade. On je spreman kad bude 7 dana ležao u pajići. Samo ramenima, ne treba zubima, življe. Thank you.